Da li ti je neko rekao u skorije vreme da si debil? Zašto? Pa zato što imate pažnju zlatne ribice. Bukvalno samo scrollujete, svajpujete, ako vam u 3 sekunde neko ne uhvati pažnju, to je to. Kad ste poslednji put odgledali video duži od 3 minuta, a da niste scrollali? Kad si poslednji put odgledao film, seriju bez preskakanja? Kad ste pročitali knjigu do kraja? Niste rođeni takvi, nemate poremećaj pažnje, nego ste naviknuti na takav režim. Doslovno da vam sve bude servirano u 5 sekundi, jer, Bože moj, vreme je novac, a vi nemate vremena. Sve moj do mojega. Imate gomilu zanimljivih klipova koje sam okačio u poslednjih nekoliko dana, koji su duži od 3 minuta, neki su duži od 5 minuta. Ne želim da pakujem sve u 15 sekundi samo da bi zadovoljio vašu bolest. Sportski pozdrav. Nema na čemu.